Poštovani gledaoci kanala Regionalna karton televizija, veliki pozdrav. Snimila sam jedan mali kratki video o, što ja kažem, miksi deponijama u mojoj neposrednoj okolini, što ću vam kasnije pustiti vjerovatno zajedno sa ovim videom, da biste vi shvatili neke stvari ako što želite da shvatite te stvari. Znate da je gorila Vinča i Vinča i dalje gori i pušta razne smradove, otrove, kancerogene. Svi bune se o maskama, ovim, onim, međutim, vjerujte, morate sad peškir na usta. Naravno, u kojem dijelu grada se nalazite i zavisno i kako vjetar puše. Međutim, da ja ne bi se stalno vama javljala sa tim nekim, kako da kažem, kao ružnim vijestima. Niko ne voli, to smo već pričali, svako voli da sluša lijepe stvari i da mu bude prijatno. Ja sam mnogo razmišljala o toj distanci, što su oni opalili tu priču, 2 metra, odmakni se, ovo ono. To je da se ljudi ne bi družili, da ljudi ne bi bili skupa. Ja sam juče imala jedan dan vrlo tužan za mene, ali se završio naveče tako simpatično, da sam se do prevoza toliko smijala, vjerovatno da me neko susreo, kako da vam kažem, ulicom, rekao bi, še ova pukla, smije se sama sa sobom. Jer osmijeh mi je bio odavde do ovde. A šta sad želim s tim da vam kažem? Evo, kao prvo pozdravljam novog pratioca našeg kanala, koji je juče odlučio da zaprati ovaj kanal i nadam se da će ostati pratioc, jer mi smo imali više pratioca, nešto YouTube skidao, nešto su ljudi sami prosto odlučili da ne budu pratioci, što imaju sasvim potpuno pravo, može nešto da im se sviđa i ne mora i tako. Ali želim da vam kažem, znači, juče sam jako bila ljuta, uvređena, cijeli dan me to držalo, iz prostog razloga što desilo se svima nama na poslovnom planu neke vijesti koje su nas bukvalno onako psihološki satrale. Zamislite, molim vas, oni sad nama po ko zna koji put traže fiskalnu kasu, ali ovo bi sad bila fiskalna digitalna kasa u okviru nešto kao tablet, pa ima neki stalak, pa kao to stoji kao ekran na nekom pultu, da li vi sad imate pult ili nemate, mislim, to je crnjak. I kao ta digitalna fiskalna kasa registruje ulazak, izlazak osoba u vaš taj neki poslovni prostor, da li je ta neka osoba ostavila taj neki, mislim, uslugu ili nešto, nije bitno, što je, možda ste zubar, pa kao hoće pravi zub ili tako dalje. Što sad ja uđem čika zubu da pitam, koliko je mijenjenje neke navlake ili koliko je bušenje, skidanje kamenca, znači to on ding ding registruje i kao to sad tamo odmah se javlja u ministarstvu financija. Katastrofa. Sad ja zamislim sebe, ono, koliko ja imam tih ljudi koji ulaze samo nešto da pitaju, ko, izvinite, ili radite to i to. I ja si kažem sebi, pošto se već unazad pola godine vidi ta čista propast, pošto smo mi tigar, mi smo tigar koji je u stvari ostao bez zuba, tako kako da kažem. I ja već pola godine se lomim i na raskršću sam nekom životnom teškom, gdje sam shvatila i prihvatila, prvo prihvatila u duši da to više što ja radim nema nikakvog smisla. I da taj odlazak na moj posao je prosto, ne znam. I dođe ta priča juče sa tim fiskalnim kasama i ja tu otkačim, znači, ma kažem sebi, ma nećete, crknete, ima bre da metem ulice, ali nećete da me ucijenjujete nikada, ništa i ni zbog čega. I sad šta ja želim s vama to da kažem? Želim da kažem, znači, da sam ja cijeli dan bila poslovno ljuta, da se tako izrazim. I naravno, znate kako, ljudi vas zovu, jeste tu, doći ću i ne dođu. Je li to ide u oblik te kase? Pričala sam vam i za onu komšinicu koju jako cijenim i poštujem, koji je inspektor na finjaka uletio i kaznili su ženu. Žena je odlučila zatvori radnje. Posle toliko godina, 20 i nešto, ja više i ne znam, mi smo svi tu u tom centru beskrajno mnogo godina. Poznajemo se, maltene smo svi kao familija.
Ima divni ti ljudi koji ja jako volim. I sad, apropo toga svega što sam ja vama željela da ispričam, kako jedan dan može da se okrene u više pravaca, i kako može raspoloženje da vam ide gore dole, Ja sam, pošto imaju neki momci koji drže tako jednu firmu, sad firma manje više, prosto možda bih i rekla, ali to bi sad djelovalo ako reklama, pa pošto ovi iz YouTube-a sad se sve gledaju kroz očalinke, neću da komentaršem, ispoši ja njih reklamiram. Momci se i onako reklamiraju i tako, ali oni su toliko, kako da vam kažem, simpatični, preslatki. Oni puni su štosova. Ja volim da prođem pored njihove radnje i lokala i uvijek otvorim vrata i zezam se nešto. I oni često tako navijaju muziku, to trešti, meni to super, što. Mada, ono, kao kad radiš, neka ti nešto i smete. Ali poenta svega toga što sam ja sinoć kad sam krenula kući, njih susrela tako na jednom ćošku, u jednom kafiću gdje oni sjede. I ja se stalno šalim s ovim djevojkama koje tu rade i kažem kako ću doći da pijem pivo, a nikako da popijem to pivo, evo, znate, od prije da sam to pričala. I ja kažem, ja vidi, reko, nisam popila pivo. I tu sjedi jedan čovjek, tako, gospodin, možda, ne znam sa koliko ima godina, možda do 40, nije ni važno. I sad mi krenemo u to zezanje oko piva, koliko ko pije piva, ovaj pije, ne znam, bombure piva. I sad oni meni kažu, hoćeš pivo, hoću pivo, neću pivo. Ne popijem ja pivo, da se razumijemo. Ja se kao to psihički pripremam. I sad ja njima pričam kako sam se ja tako u jednoj, da kažem, situaciji našla, da sam išla u banju s jednom gospođom koja je rekla, e, idem nam po pivo, a ja pivo ne pijem. Ja se sad mislim, reko, šta da radim, reko, ne pijem pivo, čoveče, se izbrka pred ženom, a tolike godine napunilo. Reko, ajde, popiću, pa neki da život. I sad, pošto sam ja nekad trenirala gimnastiku kao dijete, ono, sport, znate, kad vi se bavite sportom, vama je sve nešto zabranjeno. I tako navikneš se da ti je ovo zabranjeno, ono zabranjeno i zaboraviš na to. I sad se vratim na ove momke, i ja njima pričam kako sam se ja ispalila u toj, mislim, otišla sam u Mađarsku s tom gospođom, da skratim priču. I ona ide, žena nosi pivo i neke kiflice. I kiflice super, nema šta. I ja, čoveče, počnem da pijem pivo, preko videli po pivo, ali ja ćutim, ništa nju nisam rekla. Rekao, gde da kažem, ovo mi prvo pivo u životu. I sad ja njima to pričam i krenemo da se smijemo. Ovaj čovjek se nešto mudrika, ono. Ja on neka doma, pošto ja volim da se zeznam, rekao, je li, rekao, ko je ovaj, rekao, policajac, šta ovaj radi? A on meni kaže, ne, ja sam lopov. I tu nastane tako smijanje vriska, a ja nisam znala da je on nas snimao. Pošto, znate, svi mi snimamo. Kao zvanično je to zabranjeno, protivzakonito, tralala, ali svi jedni druge snimaju. Dobro, ja ne volim ljude koji zloupotrebljavaju tuđe snimke, to je stvarno odvratno, gadno, pakosno, licemjerno i mogla bi da redam do sutra te nazive, ali sve što je u duhu da se nasmiješ, okej, super mi je to. I sad, ja sam se s njima zezala, rekao, dobro, rekao, ja šta sad? Kako lopov, ne razumijem. On kaže, pa lopov ukrao sam policijska kola. I ja tu ljudi, znači, znate kad vam suze idu na oči, na uši, na usta, katastrofa. I sad ova dvojica kaže, i mi smo lopovi. Pa rekao, čoveče, rekao, pa šta sad to znači, rekao, da ja tu, u stvari stojim sa tri lopova, tri krimosa. Kaže, tako je, tako je. I taj lik u stvari sve to snimao. Ja nisam znala, kažem vam. Kad je on u neka doma uključio taj snimak i okrenuo, mi smo se toliko onda tek počeli smijati. Tako da su mi ti ljudi uljepšali dan, sinoć, da im se zahvaljujem evo i ovim putem, ja znam da oni mene prate, a on mi se tako sretnemo onu ulicom, ja kažem, jel pratite vi? Kaže, pratimo, pratimo. A neko, pratite, nemojte da ne pratite. I tako, eto, uglavnom sve vas lijepo pozdravljam. Mislim, teška su vremena, sva što gledam, sva što slušam. Iskreno da vam kažem, kanala ima more na YouTube-u, možete sebi izabrati šta želite, ali
zaista ne vidim svrhu, znate, nekog vređanja, nekog lupetesanja, nečega, izmišljanja nekih stvari, pa onda imate probleme. Mislim, čemu to? Jedna lasta ne čini proljeće, jedna osoba ne može da promeni situaciju, samo ako želimo da promenimo situaciju neku, nije bitno koju, možemo samo zajedno. Međutim, ovde ljudi nisu zajedno, nisu jedinstveni. Znate, ne mislim ovde u gradu gdje ja živim, ne nigdje. Evo, pođite od naše bivše juge, pa da smo bili jedinstveni, ovo sve danas što preživljavamo i što smo tužni i nesrećni, ništa ne bi bilo. Ali neko je radio na tome da mi ne budemo jedinstveni. Neki su ljudi prepoznali jer su imali mozga, imali su svoj, kako da kažem, lični intelekt. Neki nisu imali mozga, neki danas nemaju mozga. Nekima je i danas bitno da li se zoveš Vlastimir, da li se zoveš Živorad, da li se zoveš Armin, ili već mogla bi da nabrajam bilo kakve imena. Ovo, meni se dešavalo, kad ja pružim nekom ruku i kažem kako se zove, oni kažu, otkud ti ovde? E, meni smiješno, budala! Pa čovječ, ovo je moja država bila do juče. Što je neko odlučio da to kao nešto vam zove ovako, onako, čuj, Slovenija inostranstvo. Pa ja kad čujem da je Slovenija inostranstvo, ja hoću da umrem u smijeha. Kaže, Hrvatska inostranstvo. Emre, tamo sve žive ljudi što su išli sa mnom u gimnaziju, samo što, eto, nužda i natjerala se ocele i da to tako bude. A sad kad je frka, znaš, ono, zoveš nekoga, jeli, molim te, znaš, ej, ajde, nađi mi ove lijekove, one lijekove, ej, jel možda mi nađeš rezervnu gumu, ne znam, od automobila. Sad smo svi kao raja, ali pričamo preko inostranih telefona. I onda ti dođe neko, kaže da si mu ti nabio račun. Pa kako sam ja tebi nabila račun? Ha, pa kad si seljak, pa ne znaš da, kad dođeš u drugu republiku, na primjer, ili već gdje, da isključiš ono da si u roamingu. Ali ako ti nisi u roamingu, a ja sam u roamingu, pa ja tebi ne mogu nikako da nabijem račun. Prema tome nemoj da lažeš. Mislim, ljudi tako lažu neke stvari, misle kako si ti na brzinu, ti si kao, imaš malo više godina, pa kao umorna si ili umoran si, pa će on tebe dobrloti s nekom svojom seoskom pričom. Pa ja stvarno ne mogu to da razumijem. Ne mogu to da razumijem. Zašto neko priča stvari koje nisu dokazljive, rušljive u startu, kako kažu pravnici? Ali, mislim, daj mi ljudi, dođite do pameti. Zar vi ne vidite što se ovde dešava, bre? Cijela planeta je opkružena ludacima, bre. Ovo će da nas smekne. Ali, mislim, prosto, pa ne možete sve da smeknete, ja sam to davno rekla. Slušam ja i razne doktore, i ove i one. Ima doktora sa šesticom i sa desetkom. Onaj sa desetkom je najgori. Onaj sa šesticom, on je tek dividus najgori. Ali, slušajte, važno je da doktor ima dušu. I da medicinska sestra ima dušu. Ali da ne bi ja širila razne teme, kao što ja širim, pa šta da radim? Tako sam, mislim, treba da me prihvatite, ne morate. Ali ja ipak se zahvaljujem ovim momcima od juče, puno i pozdravljam. Toliko sam se ismijala, stomak me je bolio od smijela da sam se i ulicom smijala. A vama želim ugodan dan. Pogledajte ove miksi deponije, nije loše da malo razmislite što ljudi rade i onda kaže neko im je kriv. Doviđenja.